Među poljima i njivama, skrivena među klasim i suncokretima, nedaleko od manastira Vojlovice, nalazi se kapela i čudotvorni izvor svete prepodobno mučenice Petke Rimljanke, koja se slavi 8. avgusta. U prošlosti verni narod se na ovome svetome mestu sabirao iz okolnih i daljih mesta, dolazeći u litijama sa raznih strana. Postoje zapisani i nezapisani slučajevi isceljenja onih koji su dolazili sa jakom verom, molili se Bogu i svetiteljki i omivali se vodom. U toku Drugog svjetskog rata, za vrijeme zatočeništva svetovladike Nikolaja u manastiru Vojlovici, na ovome mestu bivala su jaka bogomoljačka sabranja, čiji se plodovi i danas vide. Kako nekada, tako i sada uoči praznika Svete Petke 7. avgusta, sabira se verni narod na večernje bogosluženje, a potom slijedi osvećenje slavskih darova. Učenice Hristova, se hvala ja paraskevo, vladiku Hrista se dušna govod ljubivša ja. Mučeni ponesla je sirani, prijepčajša ja i bijema rebribičami. Ozlobljeni jas jakih radi tvojego, vozljubljena go podjavši, vjenci prijala je si od njego. Jemže voskvaljajem tja, bogoblažena ja paraskevo. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Još se molimo za blagoverni Hristoljubivi rod naš i za sve pravoslavne kršćane. Gospodi pomiluj, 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 Gospodi pomiluj. Gospodi pomiluj, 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 Gospodi pomiluj. Gospodi pomiluj, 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 Gospodi pomiluj. Gospodi pomiluj, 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 Gospodi pomiluj. Za preosveštenog mitropolita našeg Nikanora, za nastojatelja ove svete obitelji visokog prepodobnog oca našeg Teodora i za sve u Hristu bratstvo naše i za svaku dušu hrišćansku, rastoženu i namučenu, kojoj je potrebna milost i pomoć Božija za zaštitu grada ovoga, sela ovih i oni što žive u njima, za mir i blagostanje svega sveta, za nepokolebljivo sveti Božji crkava, za spasenje i pomoć otaca i braće naše, koji sa strahom Božim se trude i služe, za odsutne i one što su na putu, za isceljenje bolesnika, za pokoj, olakšanje i otpuštenje grehova blažene, uspomene do sada preminulih otaca i braće naše pravoslavnih, koji ovdje i svuda počivaju za izbavljenje zarobljenika i zatvorenika,
za braću našu koji su na dužnostima i za sve koji su služili i koji služe u svetoj obitelji ovoj, recimo, Gospode, usliši, pomiluj. Gospode Isuse Hriste, Bože naš, pomiluj nas. Amin. Hristos, istiniti Bog naš, molitvama prečiste svoje matere, svetislavni i svehvalnih apostola, svete velikomučenice Paraskeve, čiji spomen slavimo danas, sveti srpski prosvetitelja i učitelja, Simeona Mirotočivoga, svetitelja Save, Arsenija, Maksima, Vasilija Ostroškoga, Petra Cetinskog, Nikolaja Žičkog, Justina Ćelijskoga, svetog kneza Lazara Kosovskog, svetog velikomučenika i iscelitelja Pantelejmona, Ognjene Marije i svi sveti da nas spase kao blag i čovekoljubiv. Amin. I spomen svete prepodobno mučenice Paraskeve, njenim molitvama primi, Gospode, žrtvu ovu u svoj nadnebesni žrtvenik. Amin. Ima Oca i Sina i Svetoga Duha. Svijati mučenici i žedobre stradalčestvo vaše i vjenčaše sja, molite sja kod Gospodu, pomilovati sja duša našim. Slava tebje, Hriste Bože, apostol. Ovo mesto izliva obilnu blagodat i svako ko priđe čista srca i jake vere, nek dobija ono što je dobro i korisno na spasenje duša naši. Sabrali smo se ove godine da proslavimo Boga, da zablagodarimo Gospodu za obilje darova koji nam daje, one koji znamo i one koje ne znamo. Češće neprimetno primamo i nezahvalno dobijamo. Velika je milost Božija i zastupništvo i Majke Božije i svih svetih. Ovo mesto, ovako opkrveno ovim njivama i livadama, ovim usevima i svemu što nas Gospod obiljem daruje, zaista pokazuje da treba da dolazimo na sveta mesta i da blagodarimo Bogu, jer obilni su darovi i za dušu, a pogledajući ove njive oko nas i za telo koje treba hraniti iz semenja ploda zemlje. Zastupništvo Paraskeve, prepodobne mučenice, osjetili su mnogi, zato i dolaze na ovo mesto. Svake godine u ovom sabranju nađe se neko ko će biti onaj prvi među jednakima koji će uslužiti svoju braću i sestre. Gospod je rekao, ko hoće da bude prvi, neka bude sluga. To jeste ono što odlikuje nas hrišćane. To jeste ono što nas čini decom Božijom. To jeste ono što treba da krasi život svih nas, a posebno nas pravoslavnih. Sabranje se nastavlja i nakon bogosluženja uz stihove bogomoljačkih pesama. Otvaram sad knjigu prastaru, ogrćem na pleća mantiju, teku reči kajne pokajne, molim se pred ikonom, u bezakonju začet sam, u gresima me mati rodila. Mi se nalazimo ovde na izvoru svete prepodobno mučenice Paraskeve Rimljanke, koja se proslavlja 8. augusta. Nalazimo se u ataru Starčeva, u Južnom Banatu. I ovo mesto jeste jedna duhovna oaza gde vernici, stanovnici okolnih mesta Pančeva i Pančevci dolaze redovno uoči praznika, dakle 7. avgusta svake godine, i ovde se duhovno napajaju, dolaze do jednog duhovnog nadahnuća i u sve u slavu Božiju na prvom mestu, a potom da zajednički prinesemo molitve Paraskevi.
Ovo je veoma značajno mesto, posebno za vreme, treba istaći, za vreme boravka Svetog vladike Nikolaja Velimirovića za vreme Drugog svetskog rata u manastiru Vojlovici, gde je on bio zatočen, i od onda datiraju ta bogomoljačka, da kažemo, bogomoljci koji su očuvali veru za vreme komunizma. I onda su se ovdje sabirali, ja kao dete pamtim, dakle, da su litijski dolazili bogomoljci pešaka pevajući bogomoljačke pesme, i ovo ambijent koji je sad trenutno nije bio takav. I to je bilo mnogo jednostavnije, ali je narod sa takvom verom dolazio ovde, sa takvim nadahnućem, sa takvim blagodaću Duha Svetoga, da nisu sebe štedili da pešaka krenu iz Starčeva, iz Omoljice, susednih mesta, Dolova, Bavaništa, svi litijski, i ovde dolazili na sabranje, radosno, sa puno ljubavi, sa puno tumačenja Svetoga pisma, opet sa blagoslovom crkve i blagoslovom svojih sveštenika. Ovde su se opet služila večernja bogosluženja, i nakon bogosluženja rezani su slavski kolači za zdravlje i tako. Lično sam slušao gospođu Veru, koja je iz Dolova, koja nije mogla da hoda, i sanjala je njena majka da je dovedu ovde. I majka je zamolila svoga svekra tada da zaprežnim kolima dovedu Veru ovde i da prenoći u toj maloj jednoj kapelici, i da je obriše tom vodom svetom iz bunara. I od sutradan je, kad su prenoćili ujutru, ona se sama popela na kola, svojim rečima, tako je govorila, da je prohodala. U znak blagodarenja Bogu, njeni roditelji su pomogli da ova svetinja malo se izgradi, da bude mala jedna kapelica, crkvica, a kasnije su i drugi dolazili sa određenim potrebama i narušenog zdravlja i dobijali isceljenja. Tako da ovde, kad čovek dođe, osjeća zaista to prisustvo Božije, blagoslov Božiji, ali i osjeća bliskost sa prepodobnom mučenicom Paraskevom, koja ovde zaista vida rane svima onima koji sa iskrenom verom dođu, prizivaju je u pomoć, a opet proslavljaju Svetu Trojicu i Boga živoga. Dakle, da ovo mesto zaista jeste i zbog toga značajno, ali da se vratim na bogomoljačka, da kažemo, društva koja su ovde bila, bogomoljačke te pokrete, koji su imali zadatak za vreme kada je za crkvu bilo veoma teško, da oni očuvaju tu veru živu, i iz tih pokreta bogomoljačkih izniklo je mnogo sveštenika, izniklo je mnogo i vladika, mnogo monaha, mnogo igumana, i jedan od tih takvih sveštenika sam, eto, i ja. Moje srce nekako ovde, kao mali sam dolazio, moje srce nekako je uzdrhtalo tako verom, i voleo sam veru, i posle sam uzrastao u svojoj crkvi u Starčevu, i tako mogu slobodno da kažem, zahvaljujući svetom vladici Nikolaju Velimiroviću, koji je delao, iako je bio zatočen za vreme Drugog svetskog rata u Vojlovici sa tadašnjim patrijarhom Gavrilom Dožićem, ali ti plodovi se i danas osjećaju tog njegovog delatnog rada, iako je bio zatočen, on je zaista svetilo nama ovde i u ovom delu Banata, i mi ga se uvek sećamo i slavimo u manastiru u Vojlovici, kada u maju mesecu, kada se on i proslavlja. Posebno je bitno, kada dođemo na ovakva mesta, da svoje misli najpre primirimo, da svoje misli usredsredimo na molitvu, na ono što nam je potrebno, i da, kako kaže najveća Božja zapovest, da ljubimo Boga svim srcem, svom dušom, svim umom, svom snagom svojom, da tako zaista priđemo i svim svetinjama s kojima ulazimo u svetinje ili uzimamo svete vode, ili tako, da zaista sa dobrom prvom namerom, iskreno, usredsredimo svoj um, svoju dušu, svoje telo, da stojimo mirno, da se saberemo i da iskreno zavapimo Bogu, i Bog dela. Gde god Bog hoće, on i dela, gde god pomaže kome, kad ima kome da pomogne, ako mi zavapimo, svakako da će nam pomoći. Ja sam Janjić Mira iz Pančeva. Dolazila sam ovde kao dete sa majkom. Možda sam imala tako 10 godina.
Onda jedno vreme to malo smo prekinuli, onda kad je došao otac Dimitrije, onda je to krenulo. Ovde smo noćevali, po cele noći smo pevali ovde, dočekali zoru, onda liturgija, pričešće i tako, predivno ovde, noću predivno kad se peva. Samo se vide svetlo rafinerije, okolo je skroz mrak, a pesma odjekuje, mislite da ste u hramu nekome, pa da je onako akustika ona velika. Takav osjećaj svi smo imali koji ostanemo ovde. Ovde je čudotvorni izvor vode. Šta možete da kažete o toj vodi? Koliko je važno sa verom prići da se svakome nekako dogodi čudo? Svakom čovjeku koji dolazi, svakome je potrebno neko čudo. Najbitnije je vera. Znači, ako nemamo veru, onda nemamo ništa. Ljubav, vera, i to je onda to. Nema. Kad sa verom priđemo, to Gospod ispunjava. To sam se uverila samo više puta u životu. Samo treba da verujemo. A ovde je poznata voda Trnove petke. Bilo je puno izlečenja, ja koliko znam, mislim, otac Teodor to više zna, ali čula sam i znam puno ljudi koji su imali izlečenja ovde. Pevale su se pesme, da kažem, bogomoljačke. Kažite nam i o tome ovom prilikom. Vi imate tamo, videli smo pesmaricu. Kakve pesme pevate, otkud ta ljubav prema pevanju? Ne znam da vam kažem nije odakle ta ljubav. Jednostavno, ja sam počela da pevam kosovske pesme. I onda iz tih kosovskih pesama samo se to nametnulo da počnem da pevam ovaj. U stvari, najviše me uputilo na to da pevam bogomoljačke pesme kad sam odlazila u manastir Bavanište, dok je služio otac Dimitrije. I tada sam zavolela te pesme, to me onako privuklo. I pogotovo što sam se družila dosta sa otcem Dimitrijem. Zajedno smo odlazili u hram i sa njegovom majkom i sestrom, dok još se nije bio zamonašio. Tako da sam sve što sam naučila, moje korene potiču od otca Dimitrija. I njemu sam zahvalna za puno toga, što sam sad ovde, njemu mogu da zahvalim Gospodu. Ne tuguj dušo ni radi čega, moli se Bogu da će ti svega, da će ti radost u crne dane, kad svaka druga radost prestane, da će ti radost u crne dane, kad svaka druga radost prestane. I kad pogrešiš, Bogu se moli, On svaku smirenu dušu voli. Priteci Bogu, pa njemu kaži, On će ti gorke jade ublaži. Priteci Bogu, pa njemu kaži, On će ti gorke jade ublaži. Poznato je po čemu da je ova voda jako lekovita. Imam jednu komšinicu tamo koja je bila kao malo dete, 7 godina, nije uopšte hodala, nije mogla da hoda. I njeni su roditelji sanjali da treba da dođe na ovu vodicu i da će se izlečiti. Ali onda nisu oni verovali, roditelji. Onda baba i deda su rekli oni će nju da dovedu ovde, pa su dovodili sa konjskim kolima u ono vreme. I tu su noćivali, umivali je, kupala se i dete je prohodalo. Ona sad ima neki ovaj, valjda 45. godište i tako nešto, ona ima te godine. I ona je se posle udala, imala 2 sina i to. I dolazila je ovde, sam ja dovodila da da izjavu. I onda smo sreli još jednoga čoveka iz Pančeva, koji je on ima. Onda imao, valjda, to je bilo pre 10 godina sigurno kad je crni dolaz. I on je bio kao dete, imao je 10 godina i onda je razboleo se, nije mogao da hoda uopšte. Pa je onda majka je sanjala da dođe na ovu vodicu pa će dozdravi. A otac mu nije verovao to i nisu hteli da dođu. Deda i baba isto natovare dete na kola i dovedu ga ovde i on je tu bio i ozdravio je, umivo se, kupo se i normalno čovjek, on je posle i završio škole i sve. Tako da je on to nama pričao sve to. Zovem se Desanka Štopulj, inače dolazim iz Starčeva, inače u Pančevu sam živela, od kako sam u penziji sam u Starčevu i u manastiru Vojvodice redovno.
Kažite nam ovome svetome mestu, po čemu je ovo specifično? Znaš da ova presveta Paraskeva je izlečila mnoge, mnoge, sad ne znam tačno od kakvih bolesti, ali uglavnom puno je bilo izlečenih i hvala joj na svemu. I divno je ovde. Mogu da vam kažem od kako je otac Teodor, ovo je svako, mnogo, mnogo drugačije, sve predivno. Prvi put sam ovde, a bio sam i u drugim manastirima. I šta ti se ovde najviše sviđa? Jesi pio svetu vodu? Pio sam svetu vodu i bila je baš sveža, dobra. I koliko je važno da se čovek moli Bogu? Pa, ako čovek želi da bude u raju, onda je važno. Jel se ti moliš Bogu? Molim se. Nisam prvi put, da, pa važno je zato što je ovde proslavljamo praznik svetiteljka, inače je podignuta davno ta kapelica koja je istorijski već jedan objekat, mesto okupljanja, evo sad, naše te zajednice hrišćanske. I koliko je važno da čovek sa verom pristupi kada uzima svetu vodu? Pa smatram da je to vrlo važno. Ne bih sad mogao da dam neku preporuku, ali svako po svojoj veri i po snazi. Super, super, sve lepo i predivno, sve su organizovali, tako da u buduću će dolazimo svake godine. I šta ti se ovde najviše sviđa? Kapela. Jesi pila vodu svetu? Jesam. I? Lepa. I jeste, mnogo lepa i osveštana. A kaži mi, čula sam da znaš da pevaš. Šta najviše voliš da pevaš? Sveti mučenici. Može, ajde. Sveti mučenici, žedovje stadar, često vaše, i njen čast je sja, molite sjakom gospodu, pomilova ti sa duša naših. Slava tebe, Hriste Bože, apostolo, pohalo, mučeniko blagovanije, viže proprovje trojica, jedina snušna ja. Pisali je likuj djevo i jevo černje i rodi sina Emanuila, Boga že i čelovjeka. Mosto tim ja emu jedno džebelića juš je djevu ublažaje. Kad dođeš ti u crkvu, kad uđeš u crkvu, šta prvo radiš? Pa molim se i poljubim vrata. A i onda? I onda uđem. I šta onda radiš? Sednem na stepenice. Dobro, jel slušaš, pratiš liturgiju, Maro? Da. Jel ti jasna liturgija, jel voliš liturgiju? Volim je mnogo. Zašto, Maro? Pa zato što volim i Boga i volim i liturgiju. Dobro, ima li neka pjesma u liturgiji koju ti posebno voliš? Ja najviše volim pesmu liturgiji Bogorodice Djevo. Hajde mi sad reci meni jednom Bogorodice Djevo. Bogorodice Djevo, raduj se blagodatna Marija, Gospod je sa tobom, blagoslovena si ti. Među ženama blagosloven je plod utrobe tvoje, si rodila spasitelja duša naših. Amin. Nismo prvi put, Marija, ja smo ovde, što se kaže, sa dosta ljubavlju dolazili i tako ponešto što se kaže što smo mogli uradili i trudili se koliko smo mogli da onako od srca damo neki svoj lični doprinos kako molitvom, tako i ovde dolaskom. Tako da, po čemu je poznato? Pa prvenstveno po ovoj svetinji ovde koja se ovde nalazi, po Trnovoj petki koja je zaštitnica ovog ovde kraja i mesta i po toj čudotvornoj vodi koja se ovde nalazi, u koju svi verujemo da je mesto iscelenja i izlečenja. Mi smo mogli da snimimo vašu devojčicu koja prelepo recituje, prelepo peva. Kako ste uspeli sve to da prenesete ljubav prema crkvi, Bogu i liturgiji? Pa da vam prvo kažem, ja sam, ako što se kaže, bio ranije revnosan dosta u odnosu na poslednje vreme zbog obaveza koje ne mogu redno da dolazim,
ali jednostavno ljubav koju ja osjećam prema Bogu, prema svetinji, posebno prema manastiru Vojlovici, je prenijeta na moju ćerku Mariju. Trudio sam se koliko god mogu da ju to nekako približim, a i supruga je dosta sa njom kući pomalo, što se kaže, onako dala doprinos da nauči tako neke pesmice i da veruje i voli Boga. Iz Banatskog Brestovca, majka mi je odavde iz Starčeva, zato za ovu vodicu znam, dolazili su i noće i ujutru odu zdravi. Sad će ova žena da priča za ženu koja je kao dete prohodala na ovoj vodici i progovorila, nije znala ni jedno ni drugo nije. Tako da... Koliko je važno da se ovdje umivamo s ovom vodom, sa verom? Sa verom da se vidi. Takva voda ima i u mom selu koju treba da obnovim. Ja sam imala 9 godina kada je sam oslepela i otac me odveo u očnu bolnicu i lekari su rekli trajno slepilo i hteli su da me ostave. I moj otac rekao ne, ja nju vodim na vodicu, ona je išla u školu, ona će da nastavi i dalje da ide u školu. I tako je i bilo. Ja sam progledala i danas čitam bez naučer. Molila sam se Sveta Petki, molila sam se Bogorodici, Isusu Hristu, čitam psaltir. A što ti voliš da pevaš? Pa imam raznih nekih pesama. Sad neki sam zaboravila kako se zovu, a inače idem u crkveni hor. Bravo, pa što voliš da pevaš u crkvenom horu? Razne neke pesme učim. O, pa divno, to mi se mnogo dopada, Suzana. A jel voliš i da dođeš i na liturgiju? Volim. Jel se voliš i pričestiti? Pa, da, volim da idem na fore. Veza je vezla, djeva Marija. Veza je vezla, djeva Marija. Veza je vezla. Eto, sabornost u Hristu nas je opet dovela na ovo sveto mesto. U tom jedinstvu Svete saborne apostolske pravoslavne crkve. Ovako mesta čine nas male i jednostavne velikim u velikom Bogu. Jer Bog vidi svakog čoveka i svačije srce. I služiti Bogu možemo činiti svugde, na svakom mestu, u svakom trenutku, svakome od nas, bio bogat ili siromak, bio monah, sveštenik ili običan mirjanski čovek. Svugde je Hristos, gde god je srce otvoreno ka Hristu. Ali u jedinstvu crkve bitno je sabornost u bogoslužbenom i ovom, kako ovo mesto čini, posle bogoslužbenom zajedništvu. Ovo mesto je, da kažem, svetinja, a svetinja ostade zauvek svetinja. Bez obzira na vreme i nevolje istorijske koje je pretrpjela i manastir Vojlovica, kome ova svetinja pripada, pokazuje se da je vera uvek
u Hrista, da je Hristos uvek isti, juče, danas i sutra. Ostaju ljudi koji se menjaju i projavljuju u datom periodu istorije. I evo u ovom trenutku, bez obzira na naše slabosti i nemoći, bez obzira na sve probleme i lične i globalne, projavljamo ljubav prema Bogu iz možda i ljudi koji u svakodnevnom životu to i ne ispovedaju. Jačina blagodeti potresa tvrda srca i razbija svakodnevne tabue i neke probleme koje mislimo da su važni i bitni. Možda i jesu bitni, ali istinski najbitnije je tražiti carstvo nebesko i Gospod je rekao da će dodati sve drugo. Zaista možemo blagodariti Bogu i svetoj prepodobnoj mučenici Paraskevi, čiji je ova svetinja posvećena, jer svaki put, svaki dolazak, bio prazniku, bio van praznika, nadahnjuje nas, otrežnjuje nas, utemeljuje nas, ispravlja nas, oblagodaćuje. Jer gubimo se često u našim ličnostnim slabostima i nemirima koji se prijavljuju oko nas. Ali tu su sveti da nam ukažu na put, da pokažu da istinsko služenje Bogu zahteva žrtvu. Ta žrtva je nekad malo i obično svakodnevno služenje, a nekad je i život sam. Jer i sami govorimo, sami sebe i jedni drugi i sav život svoj Hristu Bogu predajemo. Tako je bila prepodobna mučenica Paraskeva koja je život svoj dala za Hrista. I ona je postradala, odsečena joj je glava, ali je dobila carstvo nebesko. Zadobila ga je, zadobila je večni život, dajući ovozemaljski trenuti. Treba tako da merimo život, da ga merimo višim vrednostima, da bi ga znali iskoristiti na najbolji mogući način. Jer ako ne znamo istinsku vrijednost života i cenu večnoga, onda ni trenutnu ovozemaljsku nećemo na istinski način ispoznati ni koristiti na spasenje sopstvene duše. Ovo sabranje, kako možemo reći bogomoljačko, kako odiše duhom svetog vladike Nikolaja, pokazuje da je živa vera u ovom narodu. Pokazuje da je istinski duh pravoslavlja duboko utemeljen u ovom narodu. Da je istinsko pravoslavlje istinski put ovom narodu, istinski i jedini put spasenja. Treba da se sabiramo u molitvi, a i to da molitveno življenje projavljujemo u odnosima svakodnevnice, u svojim radnim i životnim obavezama sa kojima se susrećemo svugde u svojim životima. Da li u manastirima, da li u crkvama, da li u kući, da li u školi, da li na ulici, da li na poslu. Svaki čovek je čovek Boži i to treba da potvrdi samo svojim životom. Kroz blagodat, kroz svete tajne. Tu su sveti da nas sačuvaju, tu su sveti da nas potkrepe. Za naše malo žrtvovanje i životnu, da kažemo, možda nekad i nevolju i trud. Došli smo danas ovde, malo smo se potrudili, izneli, doneli. Ali za to malo truda obilno smo dobili. Svako od nas je dobio i daj Bože da to primenjujemo u svakodnevnom životu. Blagodario bi Bogu i svima koji su se potrudili. Blagodario bi vama što istinski osjećajući blagodat sledujete Hristu i ispovedate to kroz svakodnevnicu vaših aktivnosti. Ovaj narod ovde dolazi i dolazit će, jer uzimajući vodu sa ovog izvora, uzimaju onu živu vodu u svoje srce, da mogu da sleduju Hristu, da sleduju od onog dana kada će izaći pred lice Božje svako od nas i dati odgovor za dela. Eto, nek je Bogom blagosloveno i da je Bože da se opet sabiramo i ovde i do godine i u svakoj godini do onog našeg trenutka kada ćemo se susreti svi u Hristu ovako lepo kao što smo se ovde večeras sabrali.